kao što vidiš, jesam. Pa, scena je još jučer trebala biti gotova. Da, da, trebala je, trebala. I? Kao što vidiš. Ni kulise nisu ofarbane, a glumci samo što nisu stigli. Daj, opusti se. Da se opustim, da se opustim, jel? Je, je. Kako da se opustim? Ovo je evropski projekt. Pa? Čuj njega pa. Znaš li ti koliko tu ima papirologije? Što ja sve moram prikupiti? Pa potpisne liste, pa šalji sve na provjeru, pa broj svaki sat, svaku lipicu. Ništa ne smije kasniti, da se ne uzrujavam. Opa, koji stres je tu, čovječe. E, Hrkin, baš dobro da si tu. Čuj, trebam nekog muškog da mi pomogne oko uloge i to sve. Može? Može, može. E, super. Znači, ja sam Franjo, došao sam kuć i napio sam se. Jel me ti pratiš? Pratim. E, dobro. Znači, ja sam Franjo i napio sam se i sad Franjo kaže. E, zapliće se meni moj jezik već je danas dosta stvarno. Jel to... Valja, šta se... Pa znaš šta, okej ti je, možda bi to mogla malo više onak muški, jel? Aha, pa da. A kako? Znaš, ono, navi se više malo naprijed, malo koljena isto. Ne zapliče se meni moj jezik, brže. Aha, znači, jel? E, to. Ne zapliče se meni moj jezik, već je danas dosta spavno. E, to, super ti je. Meni dalje niš nije jasno. Dobro, šta ti nije jasno? Pa mislim, ja još uvijek ne kužim kakav je taj polijer. Evo ga, opet je krenuo. On se zove Ernest, što znači iskren. A taj lik je sve samo ne iskren. Ali ako se gleda da se zove Ernest Polir, onda to već ima nekog smisla. Evo, onda zavodi Pepu. Pepa je udata žena i voli svog miškeca. Da proba Pepi fulirati, metlom bi ga opalila. Pa dobro, onda zavodi Anu ili s njom samo fulira? A gle, sigurno mu je izazov. I kako da se kreće? Pa mislim, on je sad uglađen ili pršao. Pa ispašću ko žena. Aj, Davide, ne cijepi dlači. Ako ja mogu glumiti frajera, onda možeš i ti lamatati ručicama i ne znam nije što. Daj, takav lik sigurno danas ne bi prošao kod zavoda. Pa danas ne. Da, ali radnja se ne odvija ovdje i danas, već u Zagrebu početkom 30-ih. Molim sve na pozornicu, krećemo sa zajedničkom koreografijom Tko pjeva zlo ne misli. Oprostite! Prvo mi se prezak!
pišao po parketu. Pa ne vrem to tako. Morala sam ga u kazu staviti. Pa ne vrem iz tako pišgat. Pa ne bi ja to valjda očistila. Pa dok je došla Mici kada to fašisti, nama je taksi pobegao. I eto ga na. Pa morali smo novi taksi zvati. Još je svako crveno bilo. Pa i na svakoj zebri pješacima. Strašno. I onda je sizat za moto čokoladu omot. Jeli? A ne bi čokoladu. Koji amaterizam. Pa s kim ja radim? Ali opet moraš biti zadovoljan da se uopće našla ekipa za ovako velik projekt. I to da u Pakracu bar netko govori zagrebački. No dobro, jesmo svi. Da! Odlično, krenimo onda s predstavom. Vidim kulise se još uvijek spremaju. Samo što nisu. Da. Oprostite, ali ja imam ozbiljan problem. Što jede je, mlada damo, to ćemo u hodu. Improviziraj. Ali ja sam htjela s vama nasamo porazgovarati. Što se tiče ovih manje moralnih scena, plesačica. Ona ima problem s moralom u scenama. Mi smo u kazalištu. Osim toga, ove godine musical Tko pjeva zlo ne misli napunio 20 godina. A po čemu je nastao? Ha! Po Majerovom dnevniku Maloga Perice iz 30. E pa, ako oni tad nisu imali problem s moralom u scenama, nemamo ni mi danas. Nije li to logično? Dobro, nastavljamo. Ovo je salon Marijane, a gdje su njihove djevojke? Evo nas! Odlično, da vas vidim kako zavodite klijente. Gdje su ti klijenti? Ti ste, dođite mi pokali. Pekala za vas. Poslije večere i prije spavanja. Do 9. A gle njega! Već je 6 ura, a on je taman sve zapisao. Pa ja ne znam, kako on može tak put pisati po noći i raditi po danu? Ak mene pitate, ja vam to niš ne razmem.
Pa dobro jutro, Perice. Dobro jutro, sosedmišnjice. Skrivajte čar. Dobro jutro. Pustite sunce u stan. Novoj vesi. Već su u gradu mljekari. Dobro jutro. Lonce iznesite van. Dobro jutro. Dobro jutro, sused Miškec. Dobro jutro, malac. A ono? Ona je gospođa Bajs. Ona već dugo živi sama. Ima mačku. I nad uzglavljem kreveta ima velike rogove. Mačkicu je dobila od Miškecove žene Pepe. A rogove joj je ostavil njezin pokojni suprug. On je bil lovac. Cvjetovi s meni pružaju ladice, nebe su mlade, još ljepše katice. Zovu kad govore me, dnevnici sve. Po danu imaju vešeraj. Nije mi jasno zašto se kod njih puno radi i po noći. Ljudi imaju puno prljavoga veša, pa ga muškarci donosi i odnose čitave noći. Mačka na košulju sine. Dobro jutro. Odmah je obrati da. Novo desi. Silaze u kraj šestine. Dvorište. Jedno sasvim obično dvorište u Zagrebu. Onaj gospod kolporter. Njega bih tako rado nekad gađao s lukom i pračkom, ali mi je mama rekla da to feš dečeci ne delaju. A evo i mojih roditelja. Mama Ana i tata Franjo. Kaj nisu feš, takav bum i ja kad budem veliki. Ja ljubim, jer strune srca glasno boje. Ljubim, jer sreća krasi život naš. Ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što ti za osjećaj taj znaš. Ej, Ana moja, lepo je da si ti vesela. U zadnje vrijeme stalno te čujem popevati. Da nisi možda dobila na lutri. Joj, Franjo. A neka. Glavno da je doma mir. Nego, Ana, idem ja malo prek Žnirašiću, znaš, moram sa svojima dečkima raspraviti o Abesini i koja je dela ta Liga naroda, ne? Da, a budeš Klaše poslala tu svoju Abesiniju? Ma ne, to ja onako, usput, časna reč, da. Zel sam si da mi Žnirašić napuni, jak Mina dođe na obred. Pa, znaš da bi tvoja sestra imala nos do poda da ju ne ponudimo, je, tako. A nek Perica posle ode po Flaše, tam boju čekale. Pa kaj usamljene li, šemu ga tu? Pa Perica, nisam te video. Sve sam te čul, tata. Je, pa ti si tak dobro, dede. Svaka je ženska holivudska, život je nalik na kino. I taj Rita nisi pa, ako je on valjda.
Fulir. On vam često dolazi u naše dvorište. Meni je drag. Često mi kupi slatkiše ili mi da novce da se idem vani nekaj kupiti. Moja teta Mina, mamina Seka, kaže da je Fulir baš za film, jer izgleda kao filmski star, a mami je čudno kako star može biti tako mladi i feš. A kaj ja znam? I ja bih rad bil filmska zvezdica. Eto, sad znate moje dvorište. Da, joj, opet ta Mina. Baš ima nos sve na šnjofa. Daj uđi, kaj kucaš ko da si gost. Ja se izvinjavam, milostiva gospođo. Ali ja sigurno dolazim u krivo vrijeme. To ste vi. Milostiva gospođo, danas ne nosim cvijeće, ali nosim nešto ljepše. Ljepšega nema. Ah, ima, ima. Smijem li? Da pače, molim. Baš me zanima što to ljepše od cvijeća ima. Odmah ću reći, vi ste ta dama, svako je cvijeće drač prema vama. Kako je vaša ručica vrela? To od peći, to od tave. Vaša mi slika ne ide iz glave, vi ste ta dama, moram vam reći, ljepša od noći, ljepša od ruža. Ali vi znate, ja imam muža. I zbog toga sam takav sretan, al tužan. Od ovih slika bole me oči, ne spavam zbog njih, hodam po noći. Pa gospod Fulir, to su samo fotografije. Od onog dana u meni vrije, svake minute gledam na sat. Ali nisam k vama stigao prije, milostiva, dok ne ispraznim svoj aparat. Pa niste ga zbog mene trebali isprazniti. Ja sam i tak mislila da od toga ne buniš. Oh, te skladne kretnje, ta poza i stas. Ovo se bojim reći na glas. Ta vaša bluza, taj krupan plan. Srce mi hoće iskočiti van. Oh, biti muž takvoj ljepoti. A gospod suprug je negdje u susjedstvu? I kad je doma u susjedstvu. Bute vidli kakav se vraća. Je, sad bu došao. O, je. Pa onda ja idem. Baš sam se sjetila da ne moram više ni trenutka ostati. Milostiva, ja sam već odavno trebala biti na jednom važnom sastanku. Ljubim ruke, kiss the hand. O, gospod Fulir! Oprosti, Ana, da sam znala da imaš ovakvog gosta. Pa došla bih ranije. Kiss the hand. Ja zapravo i nisam gost. Pa ja sam više tako en passant, samo u prolazu. Svratio sam samo da vidim je li gospodin Franjo možda kod kuće. Ja zapravo i više nisam ovdje. Evo, nema me. Nema me! Ma znaš, Miške, znaš. Za jedan čas radosti, hiljadu dana, hiljadu dana. Za jedan čas radosti, hiljadu dana, žalosti. Dosta je bilo tog popevanja. Hajde, idemo k meni. Imam rizlinga. A neke Franja otišao doma. Ana bu mi se ljutila. Pa kad je papučar. I ovo Miške cika sebe vidio pred Pepom. Moja Pepa je zakon. Da, da, i uvijek u pravu. Pa kad je? Je, možeš misliti. Kaj mi ti ženu vređaš? Kaj si tako sjetli, prijatelj? Ja bi si tog rizlinga spil. Jel moja Pepa najboljša? Je, je. E, onda moramo na rizlinga. A. Živjela moja Pepa! Živjela!
Pa bi onda možda znala. Ja sam imala sreće kaj moj pokojni, Bog mu grehe prostil, ni bil takav. On je bil baš tak treba. Tak se pak ne spominje suseda. Čula sam kak se rado sećaju sim u vešeraju vašeg pokojnega. Bog mu grehe prostil. Je, Štefa draga, kak bi lepo sve pozdravila kad bi išel doma. Tak, da ga se spominju. A rogovi, kaž njima. Nočašu draga tebi šata dnježne riječi, nočašu tebi reći, koliko te ljubim ja. Tu divnu noć za ljubav Bog je nama dao, jer on je dobro znao. U tom je sreća sva. Nočašu draga tebi šapta nježne riječi, nočašu tebi. I nemoj ga zadržavati. Ma ja sam samo mislila da ste možda donesli fotografije s izleta. Baš me zanimalo kako sam ispala. Da li sam, kako ste ono lepo rekli, fotogenerična. Genična. Ja sam siguran da je Milostiva fotogenična, no nešto se pokvarilo u mom aparatu. Pa nisam ja Chanel fotograf. Baš imam peh. A tak sam se veselila. Niš. A kaj tu tak lepo miriši? Kaj budu s orehima? Kaj imaš i glavno jelo? A ne budu valjda samo palačinke? Tebe samo jelo zanima. Ima na svetu i lepših stvari od jela. Kaj ne? Oh, i te kako ima. Ja vas sad zaista moram napustiti. Je. Koga ja to vidim? Pa jeste se možda došli ispričati radi nedelje, ha? Jeste? Je, zakaj? Pa to se tak i dela, mi prijatelj. Je. Ali ti, Franjo, zaboravljaš. O, pardon. Je, pa ostavili se čuši reći. Da smo mi sada i više od prijatelja. Pa kak vi to, Fulira, mislite više? Kaj? Je, ako se ti toga još sjećaš. Mi smo naime u nedjelju na Zrinjevcu popili brudershaft. Pa ko se prvi zabuni, plaća rundu. Je, tak je. Ne, a stari običaj se moraju štovati, kaj ne? Da. Je. Mama! Ajde, donesi vina za našega gosta. Oprostite, gospodine Fulir, ja vas nisam ničime ni ponudila. Možda bi vi kavicu, Himbeerzaft. Hej, Himbeerzaft, pa ti izgleda ne čuješ dobro. Pa, draga moja, ne mreju se s kavicom rješavati vinske mušice. Hej ti je, vina lepo donesi, ajde. A, Elves, ti buš danas ostal i na omenu. Oh, Alzo, Franjo, jako lepo hvala. No ja vam zaista nemam vremena. Jema daj, Folir, sedni si. Tudi je za troje, tu bu se našlo i za četvrtog. Sam si ti sedni. Je. E, i znaš kaj bu još ostalo? Još bu ostalo da si mina odnese doma. Joj, Franjo, pa kaj bude kako Folir mislilo meni? A kaj si on pak ima misliti? Čuj, Mina, ti si sestra od moje žene i tu si kak doma, ne? Dok si ti ne najdeš nekoga kog buš dvorila, kuhala mu vinčeka nosila, jel? Pa ne buš valj ostala stara frajla. Gene,
fulil. Joj, Franjo, vešti se jezik za plić od toga vina. Ma ne, za plić se vini moj jezik, već je danas je dosta sparno. I ja sam danas, prek 2 sata, naporno razgovarao kod Žnirašića i to o važnim stvarima. No, živjeli! E, pa čekaj, Franc. Pa ne vrem ja toliko živjeli. Živjeli! Milosti, ja budem ja. Naš, Ernest, ja sam ti ipak trebao biti krotitelj, ne, razmiš? Ja bi golim rukama svalala. Ne, ali ne samo golim rukama. Znaš, ne bi ja zapravo napravio. Ja bi ga pogledom hipnotizirao. Ali je jedna krasna životinja. Alzo, jako lepo. Kralj prašume. Živjeti u prašumi. Tata bi trebao živjeti u prašumi. Kaj? Ti to mene možda vrežaš, ha? Ja jesam loban, ali kad se rasredim, još sam pripravan sam čovjeka rastrgati na komade i zubima bi ga grizla. Nije dospečeno. Mak ti ne valja, pa nemoj jesti. A ti se nemoj dosrditi. Tvoja sestra je danas fair živčana, kaj ne? Aj ti, Franjo, prestani piti. Stalno govoriš gluposti. Ja sam tebi već 1000 puta rekao da ti mene niš ne razmišljati. Je, pa Franc, pa u svakom braku ima razmirica, kaj ne? Je. Vi me razmete. O, ide kako. Živjeli? Je. Pardon, čekaj. Malo mi je pobeglo. Ti gospodinu Fulinu nešto non stop polađivaš, a? A to mene nervira! Franjo, ti si osjećan čovjek, imaš srca, ne? Hej, moj Fulinu. Znaš, hej, mi smo ti osjećeni ljudi, a osjećeni ljudi moraju trpjeti. Ja. To ti je tak. A znaš kaj još? To ti stoji već u Bibliji. Je, pa to ne piše nigde u Bibliji. Dobro, nemoj ti mene ispravljati, znaš? Inače si ti, sam ja opet mi! O. Kako ste ono lepo rekli da se zove ona francuska opera o njemačkom piscu? To si već pitala gospodina Fulira i ako te toliko zanima, mogla si zapamtiti, a ne ga gnjaviti. Ma dajte, milostiva, pa nije meni to gnjavaža. Zove se Hoffmanove priče. Ako ste mislili na onu... Na, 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 Fulir! Ško mi? Meni je to zvučalo malo drugačije, znaš? A osim toga, imamo i mi opera kojima se možemo podičiti. Samo kaj, Fulir, one ti se malo drugačije pjevaju i sviraju, ne? Pardon. No, idemo, Fulir, i tak se veliko pjeva zlore misli, kaj ne? U moju mačisto kabračo! Danjo, daj, molim te! To mi se popelo na vrh glave! Prosim da se u ovoj kući poštuju naše svetinje! Franjo, je, poštujem ja Zrinskoga, je. Idemo! 1, 2, 3, i... U boji mačisto kabračo! Nek dušman zna kako mremo mi! Znaš, da si ti zapravo zgodan dečko. Ma da smo te zlom pomiskali, ne bi te tako ga našli. Ne. Znaš kaj, Fulir? Ti je baš... Hvala lijepo, Fulir. Ti baš znaš ženama ugoditi, jel? Kaj ne, Mina, ha? Je, Franjo, to si tak lepo rekel, kako si meni zvekel zustio.
Glavno da ti nije zvekal to kaj glubaš. Čuj, Fulina, sam ti meni ostani i dalje takav mužik. Nemoj me ispravljati i ova poštena hrvatska hiža budi na vek širom otvorena. Kak da smo familije, znaš? Jedzam. Dobro, to još nismo. No, ko zna kje se sve u životu još može trepiti, kje? Ja ti je proljeće, ne? Proljeće je najljepše. A i ljeto je lijepo, kaj ne? Vidite kako je. Ste za palačinke! Pa dobro, Fulina, zbog nekoliko palačinki se i ne mora baš toliko uzdisati. Pa ne uzdišem ja samo zbog palačinki, nego i zbog osjećaja. Pa kaj, svi mi imamo svoje osjećaje. Kaj sam ja, krava? Pa imam ja svoje osjećaje, pa ne uzdišem ko babo. A znaš kaj još? I Mira ima osjećaj, i to više nego ti, jer je pročitala više filmova i pogledala više romana. Da, ali Franjo, zaboravio si kino program. Ali, Flir. Znaš, Mina, da ti nema samo osjećaj, već ima i lepu ušteđevinu i kuću u Vlaškoj. A to ti, naš Ernest, ne znaš. I kaj bo to nas ostavila svom pesma? Ali Franjo, pa ja nemam pesa. No vidiš, ni pesa nemaš. Fulir, pesa nema, ali ono drugo ima. Znaš kaj, Fulir, ja mislim da je ona baš dobra prilika za tebe. Istina, Bogu, ženska nije najmlađa, ali je još uščuvana. Meni je tako neugodno. Da ti je neugodno, ne bi sad posedila. A to, ako je sestre, ipak je previše. Ja sad idem tobuloma, kak da vrat za stol je sel. Palačinke nosim doma, ko bi u toj kući jel. A kaj barem ti imaš protiv ove kuće? Tebi ja niš ne velim, ti si dobar čim trpiš. Al tako koš ni pečena, a vaš parket nije loš. I da nije tvoja žena, puno toga čul bi još. Da malo bolje prašinu briše, daj se saberi, krajnji je čas. Da više pazi, manje uzdiše, ne bi li juhi plivala vlas. Kak si bezobrazna, pa juhu nismo ni ti jeli. Mija, ja svoju ženu ne dam vređati. Puno nije vredna, a vređati ju ne dam. Idaj se smiri, pa bum te ja iskratil, makar tamo do ulice. I tak mi tu fali svežeg zraka. Fali tebi izgleda nešto drugo. Oho, pa može bit, ali ja se s tim na tom mestu baš i ne bi falil. Idete i vi, gospod Fulir! O, je. Sad ću ja, pardon. Ali milostiva, pa ja i onako idem u suprotnom smjeru. Nina, daj toči. Sada vi možete vidjeti kako je meni živjeti s takvima pod istim krovom. Je, milostiva, ja vas u potpunosti razumijem. Ja čitave noći mira nemam i mislim na vas. O, gospodine Fulir. Prava je šteta, krilca i boski. Picek taj zgleda kak da je živ. A to što vama brak je na kocki, nije siroti poharat kriv. Milostiva. Vi pod hitno morate pronaći neki ventil samo za sebe. Ali ja sam udana žena i u mom životu se više ništa ne smije događati. Za mene je svršeno. Oh, mi se pod hitno moramo naći negdje na samo. Da ja vama to potanko razjasnim. Ja osjećam... Ma ja to ne smijem. A ja osjećam da vi to smijete. Pa će morate učiniti. I radi vas. I radi moje malenkosti. Ana... Pa što je sad? Ozbiljite se, ljudi! Ova scena se ne može prekidati! Taman i mi krenulo. Malo je to činica više krenula nego treba. Šta? Kako da misliš?
Pa dajte ljudi, ovo je dugotrajna posljedica probe i rada. Ma da, baš kome treba dođu za trajati. A ja sam mislila da ovo dio predstave. A što nije? A što traje? Joj, da se skoncentriram, nisi u tijeku. Znaš šta, ja imam dečka i ovo nije u redu. Ma daj ljubomore su što nisi dobila ulogu, ej! Biće u redu, vrati se! Ona je otišla, nje nema, ja ću poluditi. Dobro, tko je još vježbao Anu? Ja! Ajmo na Marija, imaš priliku. Imaš priliku. Jesam. Brže malo! Da, Ilija izdjela, meni su samo otpadili. Moji su dobri, bravi su. Okej, okay. Idemo od dijela, vi morate hitno. Ilija? Vi morate pod hitno pronaći neki ventil samo za sebe. Ali ja sam odana žena. U mom životu se više ništa ne smije događati. Same ne smiješ. O, milostiva. Mi se pod hitno moramo naći negdje na samo. Da ja vam to potanko razjasnim, ne? Ali ja osjećam. Ja osjećam da ja to ne smijem. A ja osjećam da vi to smijete. Pa će morate učiniti. I radi vas. I radi moje malenkosti. Ana! Aj, vaša malenkosti, hote puliju. Nemate se kaj toliko zapaljivati. Pa, mislim, znate kako pišu u Svetom pismu. Ko se fali, taj se kvari. Je, Frano, ali to ne piše nigde u Svetom pismu. Čuj ti! Vi! Puliju! Nemoj ti mene ispravljati, znate? Ej, idemo! Ko bi rekao da ovo vidiče ko tako jako, ha? Bulir! Moment! Znaš kaj, Bulir? Idem ja tebe malo ispratiti. Tak i tak, tu nemam s kim razgovarati. Na prvi rande. Znaš kaj, ovo si tak rad! Teo porazgovara s nekim o vulkanima, je! O vulkanima! Ho-ho! Sused! Se popeva, pa ga imaš! Ovo davno ni popevanje! Kada lavori vireku delaju! Pojte, dečeci doma! Svaki svojoj hižici. Najte se dat napeljati na nekaj drugega. Poštovanje, gospa Bajs. Dobar dan, gospa Bajs. Kaj, sused, idete si malo prek. Vidim da ste s prijateljom. Baš si mislim, jel bi vam pripovedal onu o kućnom prijatelju, ne? Ili ne bi? Na drugi put, sused Miškec, sad se meni mom prijatelju malo žuri, ne? Sused Čafranekla, drugi put mu bilo prekasno. Pa dobro, idu. Veli jedan prišanku svojem pajdašu. Čuj, Franjo? A baš se zva kak i vi su. Dok ti tu gubiš vreme, tvoj prijatelj s tvojom ženom ga ne gubi. I sad su na vašem otomanu. Franjo ljutito od Juri doma, za čas se vraća i sav se savija od smeha. Baš si me dobro nasanjal, pa to uopće ni moj prijatelj. Ja tog čovjeka uopće ne poznajem. I nisu na otomanu, nego u krevetu. Vidiš, Franjo, ne treba uvek svemu vjerovati, ne, ne. Je, Fuliju, to ja velim. Uvek ima zlih jezika. Ivice vas bradom, sused. A, bez zamjerke, prosim. Ali ja sam vam moral pripovedati da ne bi poslije bilo nismo znali. Donak, prijateljski. Je, da. Sused Miškec, bumo se mi posle kad ja odpratim svog prijatelja. Jednu ko žnidaš i čakitili za rastanak, bože, jel? Hvala, sused, ne bi. Ma kaj? Ne bi sad. Oh. Vidim, vi se imate s kim kucati, a mene čeka moja Pepa. Cijeli dan roštam po tuđim kućama, a moram i na svoje misliti, na svoje se pobrinuti. No dobro, susede, kak hoćete? Polir, hodi. Si čula kak sam im skresal? Je, čula sam, Miške, čula sam, ali nisam ništa razmela. Pa jel bil njegov prijatelj ili nije? Ma pusti sad to, pa kaj to ni sve jedno? Kak komu? Njima možda je. A kaj ti o tomu znaš? Bolje da sistem ne razbijaš glavu. To su stranske spačke i manire, pesa glavu guraju kak noj. Ja sam za njih samo rafakiver, al sam hiži gazda svoj i tvoj. Ne bi Miška smedio, pa bi tebe srdila, pa bi Miška skavio. La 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 la
tako ni svaki dan. Ja, strašno moja Žiži. Hodi doma, dete, hodi doma. Idem, idem. Laku noć. Laku noć, gospodajs. Tak mi je žal kaj gospod Fulir prešao s tatekom. Od kad Fulir dolazi k nama, mama me više ne gnjavi oko zadača. Jer sada ima s kim razgovarati. Pa se ja mogu igrati do mile volje. Valjda joj je Fuli rekao da djeca moraju biti više na zraku, pa me stalno šalju na dvorište. On sigurno radi u nekakvom uredu za zdravlje. A, idem. Ja ljubim, jer strune srca glasno poje. Ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što ti za osjećaj taj znaš. Ja ljubim, jer strune srca glasno poje. Ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što ti za osjećaj taj znaš. Ja strune srca glasno poje. Ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što ti za osjećaj taj znaš. Ja glasno poje. Ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala. A kam se ti go spremaš odlepjeti, ha? Čuj, draga moja, da sam ja na tvojom mjestu, ja bi se dobro razmislil prije da kaj odletim. Pa kaj, kaj ti misliš? Ja ne bi odletil kad bi se to moglo i smela. Pa, ja to mogu! Ja to mogu! A znaš kaj? Ja nikad, na primjer, ne bi mogao onaj Fulir. Taj Fulir, kaj za sebe misli da sve može i sve zna. A znaš kaj, umisliva bi ja njemu dao i do 1000 kilometara pore i još bi ga prestigala. Jebake, ne znaš ti još mene, draga. On je mlađi i brži i bolji od tebe i ti si samo misliš u svojoj pijanoj glavi da si ti bolje. Ma, ti mene ne razveš vicu i ikad pravo razvela. Pa hej, ti poznaš moju dušu. Pa, draga moja, ja sam ti trebao postati kapetan na brodu. I to onom koji plovi samo takima morima koja su na vek burna. E, kaj ti misliš? Kaj ti misliš da meni smeta bura? Pa ja bi se penjal po vrhu jarbola kak majmun, je! To je šudno kak se ti za njega zauzimaš. Da, uvijek se ti za strance zauzimaš. A kad moji prijatelji dođu, onda se ponašaš tak, kak da bih najređe hitila kroz prozor. Hmm.
Jel čuješ? Jel ti ovo čuješ? Taj glas, čuš taj glas? Taj glas mi je od nekud poznata. A, pa znam ja ko je to. Pa to je zasigurno neka mušterija od susede Mari i Jane. I eto, da je već bilo našem dvorištu, a mene je teško prevariti, draga. Ja ništa čujem. To se tebi od vina pričinjava. Kaj? Od vina? Pa ne bre meni vinče koraš goditi. Ja sam ti kak oče lesa. I meni je kak u zemlji, da. E, znaš, to u zemlji, to sam ti baš malo prije saznal tam ko Žnidašića, kad sam sa svojima dečkima raspravljal o vulkanima. Draga moja, ti nemaš pojma kaj se to sve znutra pokaže. Pa ova zemlja ti je iznutra puna vatre i to ti sve iznutra kipi. I možda i bolje da ne znaš kak tu ispod našeg kreveta. Visoko suheju plavinovi i ogromne gromade užarene rudače se ruše s groznom bukom. Bum! Je, dakle, ti bi se možda bojala. Ti bi se bojala. Ali ja... Ne! Jedrega moja, to ti je tak. Mi smo ti na samim vulkanima. Onda nije ni čudo kak je čovjek rekat tak. Malo nervozan, ne? Je. Zato je tebi grlo stalno suho od tih vulkana, pa si moraš guskuti, jeli? Vidim ja da se ti ne razmeš u te geološke stvari. To ti se naime zove geologija. Daj me, molim te, prosim te, pusti s tim glupostima, ja bi sad spavala. Raspavaj, puti, brana. Pa čujte mi dole! Ili pucajte ili hodite doma! Kog ste se vraga raskokodakale, jak ne mislite jajca nositi, ha? Viš! Ma vole ti oni što možeš tako tim rukama, razbit ćeš lampu! Kaj? Razbit ću lampu? Pa da. Kaj je jedna lampa? U svetskom ratu ti se polupalo na milijone lampa! I sve se to može nadokraditi, samo da znaš! Za menom idu nepregledne vojske. Yeah. Sam kaj se to ne vidi, ja je sve prekrila gusta magla. Naprijed stupaj, kukavice ne postavo! Božjega u ovom dvorišću. Tu je nekad, dok je moj pokoni još bil živ, Bog mu grehe prosil, bil red i mir, a sada ni po belemu danu, ni mrklemu mraku. Ste videli kak Greta... Stani! Ma kakva Greta? Pa sorry! Šta je bilo? Pauza? Nije pauza, nego pogreška. A pa, možemo to iskoristiti za kavicu? To meni ovo nije najvažnija stvar na svijetu i biram društvo za kavicu, okej. Okay. Dajme, molim, pomoći mi s ovime. Nema pauza, ljudi, krenimo, ajmo. Ti si se skulirala? Ajde, uskači. Brže malo! Ljudi, ajde. Ajde. Thank you.
prođe noć, svane dan, kukuriku! Nadam se da će mi zabraniti samo od napaćenog, ali u isto vrijeme razdraganog srca oprostiti što sam iz ovih rajskih vrata nehotice zastao osluškujući pjesmu. O, gospodine Ernest. Bez gospodine. Ernest samo. Nek padnu sve brane. Milostivo, ja to više ne mogu trpiti. Ja otkako sam vas upoznao, ja čitav noći mislim samo na vas. Joj, vi ste mene tako razmazili. Da, ja mislim da je ovo sve san i da će se uskoro probuditi. Samo to ne. Samo se nemojte buditi. Stvarnost je možda okrutna. Ovaj pušlek ciklama nije ništa spram onome s čim bih vam ja željela iskazati što za vas osjećam. Sigurna sam da je to nešto veliko i lijepo. To bi tek trebalo postati veliko i lijepo, samo vi uvijek izbjegavate da se nađemo negdje gdje bi vam ja to mogao pokazati u punoj mjeri. Ma ja osjećam da to ne bih smjela ti primiti. O, primite ga, uzmite ga. Kad je u vašim rukama, kad ga vaši prsteki dodiruju, ja osjećam da nikad neću uvenuti. Vi ste pravi zavodnik. I vi mi nudite nešto što malo koja žena može odbiti. Kak su krasne te ciklame, za vas cvatu te ciklame, tak mirišu kak parfem. Oh, kolonje je, ne parfem. Lepa falak su za me, žalosne su ak su same, da mi pusu dobar smen. Ja se nadam, dobar smen. Za pardonček lepo prosim, još su mrzle kura. Osobno ih nisam bral, dobud sveću jako žal, pušlek taj u srcu nosim, pristaju li mojoj kosi, sad bu s vama u sobi spal. Bože, kad bi Franjo znal, zakaj ste takvi, gospon Fulir, u datoj ženi kradete mi, jer ja se bojim da to je hir. Obudite, gospon i kavalir. Za vas v pekel ako smem. Smeš, kak ne bi smel. Pekel boš i tak došela, te ja sad zgrabim i hitim na Elicu na trešnice po tramvaj. Ti boš moju ženu šlatal, sad tek vidim kaj bi štel. Noga, Bajrun, tak su vrata, ova hiša nije bordel. Pa dobro, jesi ti normalan? Pa došao si na probu ovaj treći čin. Ma, vele varaš ti, pakir. Čekaju mi, dečki. Franjo, prosim lepo ne po licu. Bum ti vrlo, pa smo kvit. Ja znam samo s nogom, prit. Ja sam s gospodišom probao. Ti si gazda, neki bu. Dečki, prosila bi. Kaj bi rekli susedi? Pa u drugoj sobi Perica spi. Ti buš moju ženu šletal, boš mi skupa platil to. Franjo, rekao sam ne po licu. Bum ti vrnul, pa smo kvit. Ja znam samo s nogom, prit. Au! Down, daram, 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 down, daram, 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 down, daram, daram, daram. Dobro, daj ti meni reci, jesi ti normalna? Pa, u čem je problem? Pa ne možeš tu tako udariti se. Pa kak da te udarim, ajde me nauči. Pa ne znam, ali ovo stvarno boli. Pa dobro, oprosti mi se, malo sam se uživjela i sve to. A daj, molim te. A daj, David, primi se ljuti. A Bože. Marijane, begla kad krene, više ne stane, nisu ni došli na čaj.
čav baš s mene. Begaraj, begaraj! Odmah u zelena su, jer toplina moje pegle. Begaraj, begaraj! Noši muške kao kegle. Begaraj, begaraj! Cijelu postavu ušu. Begaraj, begaraj, begaraj! U pegle, raj, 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 u pegle, raj. Na sobu svako doba pegle, raj. To ne zna daj, ne proba život taj. Tu ne pitaju znaj ko je kaj. U pegle, raj, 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 u pegle, raj. Na sobu svako doba pegle, raj. Kad samo kraj se čita, to je raj. Mene. Begaraj, begaraj. Odmah u zelena zu, je tamlina moje pegle. Begaraj, begaraj. Duši muška kao kegle. Begaraj, begaraj. Cijelu postavu ušu. Begaraj, begaraj, begaraj. U pegle, raj, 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 u pegle, raj. To su deca ko deca, ne? Je! Kakva vriska? Kaj se tu događa? Ma deca su nam reklamu redila, pa pogledajte kak je zmazana! Pa ni tak strašno! Bude vam to moj kum u hipu prefarbal! Prosim vas, gospod Bajs, pa ne mre ljudi svoje večnosti na pranju zmazanu hižu! Samo, on bu vas odma pene zaprosil! Ma je, a koliko bu to koštalo? Obilna! Nadnica vaše noćne smjene v večeraju. Ne, ni govora. Ja moram
častim. Hvala vam. Doviđenja. Dobar dan. Dobar dan. Oh, sused Šafrane, pa vas stvarno nisam očekivala. Kam ste pošli? Pa prav za prav milostiva k vama. Što će na to reći vaša gospođa? Vi znate da su u našem dvorištu sve, ama baš sve sazna. E, tu smo milostiva, zato sam ja i došao k vama. Ja baš hoću da se zna, nek sve zgleda kak i s drugima, je. Oh, ali znate, sused, mi se inače ne bavimo susjedima, ne. Ali ako vi baš inzistirate, pa ja sam spremna napraviti iznimku. Vi ste pravi gospodin. Pravi čovjek na pravom mjestu. Vaša želja za mene je zapovjedna. Dobro, dobro, milostiva, ovaj. Nisam ja toliko strog. Ne, nemojte se, prosim, srditi, ali ja bih htjela nekaj, kak da vam velim, nekaj posebno, eto. Oh, su se šafra nekvi, mene zaista iznenađujete. Ko bi to rekao? Naš susjedak pravi mali zločko. Ah, kaj bi to trebalo biti tako posebnoga? Pa, su se da to bi trebalo biti tak da bude, a da ne bude. Da zgleda da je, a da ja tu sam sedim i to je to, i niš ne delam. A vi bi znači samo kibicirali. ja bi kibicirao. Ako se mi naravno ne bute srdili. Ma ne, pa meni je bitno da moji gosti budu zadovoljni, ne? A bute se čičili, pa bute se raskomotili. Suseda, ne. Ja bom čičila, za ovo ne. Hvala vam lijepo. Vi bar znate kako to ide. Kad se dojde pegleraj. Ja baš hoću da me vide. Nek si misle, znate kaj. Ali sused, vama drhti glas. Spustite, prosim, taj vaš rolo. Nek oni misle da mi delamo od to. Baš ko za pravo ne gulo. Ali sused, kad ste već tu. Svoju Anu ne bi varala. Niko ne bi znao. Pa ja bom znao. Ma kralo ko tebi, kaj ne vidite da sused ima mušteriju. Sused, da sam vam rekla da vaš pranju ko te vrti guze. Ko zna kaj sve ne delaju? Ja ne znam kaj ne delaju, ali znam kaj delaju. A suseda Marija i Ana sigurno znaju kaj delaju. Joj, suseda, vrag je došao u naše dvorište. Pa pranju, kak si mi to mogla napraviti? Hoho, pa ko ste vi, gospođo? Taj glas mi je od nekud poznat. Da niste vi možda gospođa Fulir? Pa pravi, to sam ja, tvoja Ana. S vama, gospođo, više ne razgovaram. Smatrajte da smo rastavljeni od stola i od postelji. Prosim te, zbog našeg Perice. Kaj se tu događa? Perice, ljudi su svinje i... Nemoj nikome otvoriti svoje srce. Perice, idi doma. Ali doma! Pardon, prolazim. Milostivi gospodin bude dobro usložen. Kak i u drugim uslužnim stvarima? A i vaš muž pruža usluge, susede? Ti, vrtiguza, bolje da šutiš i ostaviš naše dečke na miru da ti to ne bi bilo posljednje peglanje. Moja miškica je to posao i mi od toga još nja živimo. Kak? I ti? No, to ja velim. Perilek, drodza, klunjek, ženske! A kaj tako vređeno gledaš? Pa nije ti Ana niš skrivila. Sam nije kuhala jer ju boli glava. Za mene više i ne treba kuhati. Ja sam već dulje vremena mrtav. A to ste mogli i primetiti da vam je stalo do mene.
bolje bi ti bilo da prestraneš štrucati. I ti imaš putra na glavi. Je, imam putra na glavi. I zato bi mi ja ostal u hladu da se taj putar ne bi rastopila. Bolje bi ti bilo da dođeš nekaj pojesti. Ima od jučer, kaj sam ja skuhala. A pšmalca ne mahune. Pa nije meni do apšmalcanih mahuna. Niko ne vidi kak je tu. Kod mene znutra. Ja sam se trebala roditi u vreme starih vitezova, pa bi u svom dvorcu samo dizao i spuštao most. Kad god bi mi se to prohtelo, da se vidi ko je gospodar dvorca, ne ovako. Odi mi na pojedi da mogu pospremiti. Oho, pa i ti si oživela. E pa možeš onda lepo hititi one svoje posušene ciklame, ako to ne čuvaš perici za herbari. Kratka pauza, ljudi. Nitko nikud osim na zahod. Što se čeka? Bojanje. Ekipa za bojanje reklame. Evo i... Tebe, jedne divne majske noći. Nazočni pokušavaju nagovoriti da vam pričuvaju pesa. E, drage moje, tu si ne bude puno pomogle. Ja onima koji ne znaju prijatela sačuvati ne bi ni pesa dal na čuvanje. Jeba su se čafranik. Zakaj se vi tak ironično šalite na moj račun? Ja sam se zbog nesporazuma spreman ispričati. Čak sam vam i Anzi kartu kupil. Milostiva Mari, Jana. Buta rekle privremeno nazočnom vetropiru, da dok on tu obletava oko vas i pesa, Mina doma sedi sama i čita ljubavne romane. Je, dali ste joj nadu, a sad vas nema. A znate kaj?
Mina je uščuvana i dobro stojeća i o vama Fulijer Bome misli puno bolje neka ja mislim. Pa zato ti jedno strepo, odi s nama gore na puntjarku pa da se mi nekaj dogovorimo, može? Je, tako. Idemo! 1, 2, 3, planinar i više ide negdje jedan Božji stoj. Čuj, a zakaj si ti ne kupiš kakav novi škrlak? Baš sam videla jedan jučer vilici. Ovak, za ozbiljnije udate žene. Taj bi tebi jako lepo pasal. Ovaj posudiš meni. Taj bude mi jako lepo pasal. Uzali tvoj glok na tufnice. Ta ti je pretjesna u šlusu, već sam ti to rekla. A i meni je knap. A kaj bi mi bila pretjesna? Zgaj ne vidiš da sam postala šlang? A kak i ne bi? Kad ti već prek 2 mjeseca uopće ne kuhaš. Pa ti stvarno znaš biti bezobrazna. Već sam ti rekla, uzmi koju želiš, meni tako više ništa ne treba. I daj, nemoj me stalno nešto ispitivati. Pa kaj si tak nervozna? Toaletiš nije živčan i ljubomoran, a Špigl je osim toga iskren. A nekak ti, pogledaj, kak na filmu. Da, ti tvoji romani i filmovi, to se u životu nikada ne ostvari. A kak ti znaš da se to ne bude dogodilo? Ne bi ljudi valjda smislili da se to već nekome i nije dogodilo. Znam da će biti kao u priči, u moj će život oči ostići, prsten će snjati, vrijeme će stati, znam da će doći moj princ. U tom romanu piše na dlanu, ljubav je kraća od naša. Još događaju se čuda, duma kad razkrili skut. Pođi i reci mi kuda, sve je već spremno za put. Taratadaratan, možda će biti okrunjen zlatom. Lektir kravatom, može i treći, a on mora reći, noćas te vodim na ples. Taratadaratan. Wow! Ja to više ne mogu podnijeti. Franjo tako li štrudl, a nikako mi ne uspijeva. Bog pucen. Mi smo naime stvar izgladili i dogovorili. Gore na puntjarki. Sad to sve samo još treba zapečatiti i Fulir je opet naš. Kaj ne, Ernest? Je. Ja sam se naime ispričao zbog nehotičnog narušavanja mira u ovoj poštenoj hiži. Bolje rečeno, ono kaj smo zadnji put pokvarili, sad bomo popravili. Je. No prije svega... Ja bi se ispričao našoj domaćici što ovako nenajavljeno upada. No, Fulir, kren ti direkt v glavu. Ajde. Gospođice Mina, ja sam, eto, ubrao ove ruže na našem Sljemenu. Osobno sam ubrao i aranžirao ove skromne gešenke. Daj, Mina, daj ja primim te ružice. Nisam se pripremila, pa Franjo mi je mogao javiti. Ma dajde se ti, Ana, ništa smetati, pa gospod Fulir zna da dobra žena i domaćica mora raditi kako bi ugodila svom mužeku. Tak je. Pa daj, to njega sigurno ne zanima. Ma daj, pa sestre smo. Budem se ja pobrinula za te lijepe ružice. Vidiš da su ti ruke od tijesta, pa da ti se cvijeće zalijepilo za ruke. Ajde, Ana,
Svako se brine za svoje, kaj ne Ernest. Je. No, Ernest, kaj sad čutiš? Pa sad ide ono, sećaš se kak smo vežbali? Ružice. Je, tako je, ajde, sam ti daj. Gospođice Mina, milostiva, dopustite mi da nakon mnogih zabluda... Zabluda? Školi. Zabluda sprem mojeg odnošaja prema vama. Da napokon ispliva ono kaj je već odavno upisano u naše sudbine, je. Zato primite znak mojih iskrenih namjera. Za vas cvatu ove ruže, čekale su na taj čas. To što čekaš traje duže, jer je sreća ispred nas. Svaki trn na divljoj ruži, svaki trn na divljoj ruži, ja ga primam skupo s njom. Sad je trn u srcu mom, koji sve što život pruži, čas u sreći, čas rastuži, kada dvoje jeleno. A sad još treba reći amen i prstenje, nek se zna, ne. A znate kaj? To bomo i napravili. I to, kak se spada, naravno, ak se sretni par slaže, 26. srpnja na Svetu Anu. Jer, ljudi moji, mora se priznati, moja draga ženica Ana, ako već nije glavni uzrok ovej sreći, pa dajte, pa barem je lojtru držala, kaj ne? Tak je. Nek novu stranu na Svetu Anu okrene još jedan par. Ko na ekranu na Svetu Anu da čuti prste na dar. Nek srca planu na Svetu Anu kako su gorela već. Na Svetu Anu sve riječi stanu u jednu jedinu riječ. Volim te, želim da znaš, ljubav je spomena naš. Blagdan je, slavimo imendan tvoj, ova je pjesma za hvala njoj. A znate kaj? Pa kad je svadba, nek bude svadba, jeli? Ja bi neka i domaćega. Pa ajmo cure, ajmo tambure, jedan drmeš!
Bravo, puce, svaka čast. Da. A daj, Perica, odi se igrati, pusti me sad malo. Znate kaj sad? Ja bi štel nekaj, nekaj za svoju dušu. Ja bi jednu popevku. Ana? Bledi se mesec, za oblak skriva, a ja sem popevkom dragu dozival. Kak ta ubeka dva, mi srečni smo bili, z jednega peharčega ljubav smo pili. Kak ta ubeka dva, mi srečni smo bili, z jednega peharčega ljubav smo pili. Danas je Sveta Ana, a ja sam oženjen čovjek. Prosi nekaj sitno. Jer, a ti ne bi dao. A kad sam se oženio... Oženio! To je naša nesreća. Lako misleni smo, gospod, lako misleni. To je naša propast. Je, bolje da se kucamo, nego da pucamo. Oženjeno, ko je li zablude? Hajde, čkomi, nemaš ti pojma. A pusti mi vinčekom. Sad bomo jedno, nekaj nas zdravlja. Za moju dragu ženicu Anu. Kaj ima tak lepo ime da ju već zbog toga nikom ne bi dao. Kakva god da je. Nek se srdi neke u trucu. Tog bar znamo da smo skup. Ne bi menjao svoju pucu, ni za zlata puniču. Oh, Luzofranjo, kako si to lepo rekao, ne? Ja bi nekaj ljubavno. Ljubavno, jedno. Za ljubav, za ljubav, za ljubav, nek zlatnom strjelom svakog rani, nek svima slavnu reći na nju. Ja bi sada htio nazdraviti. Podižem ovu čašu za ljubav. I stare ljubavi. Je, i stare ljubavi, gospa Bajs. A posebno nazdravljam ovim lepim pucama kaj danas tak lepo zgledaju. Pa kad im je gospođa Suzana i ekipa iz Zlatice pomogla? Prosim vas, gospa Bajs. Je, pardon, gospa Franjo, pardon. No. Prosim lepo, Franjo. A ja bi se šteo zahvaliti svima koji su pomogli da ovaj dan ovako zgledi. Živjeli! Živjeli! Nazdravimo malo brže, da se fini obed ne ohladi! Mija, što mi? Kamo ste vi krenuli? Nina, koji je tebi brat? Pa valjda će pisati tko je što radio. Ljudi, držite se libreta mjuzikla i nemojte se svađati na sceni. Točno se osjeti Ane to vaše rivalstvo. Idemo, ljudi, molim vas, posložite se, maknite taj stol, Ana, živni malo i nemojte opet pogriješiti. Završni song s koreografijom. Svatko ispod svoje kože, svima u
ima krila za